没带现金已经不是借口了。一名波士尼亚的婚礼乐师将客人给小费时说的笑话用一台读卡机化解了。他把读卡机装在手风琴上，客人可以直接感应信用卡，还提供小费收据。拉着手风琴，波士尼亚婚礼乐师贾基奇一边弹一边唱。演唱结束后，客人拿着信用卡在手风琴的读卡机上逼一下，就完成了打赏。一般在欧洲巴尔干半岛的餐厅或婚礼中，如果想点歌请乐师弹奏，传统上是把钞票塞进乐师的口袋或乐器里。Do ideje za post terminal sam došao jer na feštama, na proslavama ljudi se često šale provlačeći karticu kroz mijeh. Sad ja sam odlučio da njima doskočim, pa da ako imaju želju da počaste muziku, da to mogu uraditi preko pravog post terminala gdje dobiju slip. 客人看到这个读卡机，反应多是笑出声来，依然习惯用现金给小费。不过，九岁就开始拉手风琴的贾基奇说，他很喜欢将技术创新带入音乐中。Po profesiji sam elektroničar, serviser. Muzika je moja ljubav i moj hobi, a ono što me čini sretnim je da vidim ljude vesele koje sam ja svojom muzikom uveselio, usrećio. 贾基奇的手风琴上还装了三支麦克风和一个播放网络音乐的智慧型手机，以便有客人想听他不会弹的曲子时，可以直接从手机播放。